Dobro jutro, dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom ću biti vaš domaćin danas, ovoga jutra, da tako kažemo, mada mnogi kada se javljaju na naš dobro poznati broj telefona 011-415-9800, ne kažu dobro jutro, već kažu dobar dan. U 10 sati već je dan, svi ljudi koji vredno rade odavno su na nogama, pa tako je to, očekujemo i sve vas da budete uz nas, da nas gledate i da nam se eventualno priključite koliko imate neko pitanje. Svakako to možete učiniti, možete ga postaviti na 011-415-9800. Sad na samom početku emisije, kako to je li ide, vredi da predstavimo prvog gosta za danas. U pitanju je gospodin Dejan Lučić, pisac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Uvek odlično, dobro. Jeste li vi ustali u 9 ili ste ranoranilac? Ja sam ranoranilac. Moram da se pripremim, da znam šta da pričam o ovom narodu, a ne da improvizujem ko neki ljudi. A služa vas narod, gospodine Lučiću? Nego ne da sluša, nego poslušava. Jel da? Nego. Šta je ono što vas najčešće pitaju? Šta je ono što ih zanima, a ne mogu da čuju svuda, osim ako slušaju vas? Obično me pitaju pitanje kao da sam ja vidovit. Šta će da budem sa Srbijom? I drugo pitanje je da li će biti Trećeg svjetskog rata. Koji su odgovori? Trećeg svjetskog rata neće da bude, zato što Amerika zna da bi izgubila rat sa Rusijom, jer bez obzira što je Amerika zaista velika sila, problem je u konfiguraciji zemljišta. Dve atomske bombe koje bi pogodile kanjon u Kaliforniji, odvalile bi Kaliforniju. Dve atomske bombe izbačene iz podmornica u istočnu obalu Amerike, napravili bi takav tsunami da bi istočna obala bila potopljena. Znači, New York i Washington, Boston bi bili potopljeni. A šta mislite, da bi Texas ratovao protiv Rusije? Ne bi. Vi da bacite ne znam koliko atomskih bombi na Rusiju, ništa se ne bi dogodilo. A kada govorimo o financijama? Nikad Rusija ne bi... O financijama? Pa Amerika je najzaduženija zemlja na svetu. I polako se napušta dolar svuda u svetu. Ruska banka prodaje dolar i kupuje evre. Neću sad da vam pričam zašto ne prelaze direktno na rublju, ali u svakom slučaju ni dolar, ni evro nemaju nikakvu pokriće. To su fatamorgana novaca i verujete da to vredi 100 evra i čuvate pare u evrima. Ja preporučujem ljudima da kupuju zlato i da kupuju zemljište u Srbiji, jer u širom Evrope ja očekujem zaoštravanje i da se ona moja knjiga Islamska republika Nemačka realizuje, polako klizi ka tome. Soroš dovodi milione imigranata za pare iz cele Afrike, iz Azije. Čuči u pozadini 60-70 miliona koji su spremni da dođu. 60-70 miliona. Ljudi. Nisu to imigranti. Ljudi, ne pare. Ljudi, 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 da. Tako da, mene čudi da, ne čudi, nego mi se pokazuje u stvari koliko su sve evropske zemlje liliputanci i okupirane kad niko od njih ne kaže, čekajte ljudi, pa Soroš je čovjek koji izaziva kriminal, preseljavanje naroda, on šteti. Ajde da ga uhapsimo. Ajde ubijemo tog Soroša. Ne, niko. Svi kao, jao, kao sve se to događa prirodno. Kao da je to kiša. Pa ni kiše više nisu prirodne. Ni oblaci nisu prirodne. Sve vreme kontroliše Harp, sve obu naroda kontroliše Vavilonsko bratstvo, o kome ja pišem, gdje su, gde je izvršni direktor George Soros, mađarski Hazar, koji je bio nekada Švarc, koji je učestvovao u ubijanju Jevreja u Mađarskoj. Niko ne smije da mu zucne. I on ima svoje predsjednike države koje finansira, ne on, to nisu njegove pare, nego te duboke države, koja štampa dolare bez pokrića kao, recimo, kao kurir. Kurir je bez pokrića, to jest ne vredi, kad ga pročitate ne vredi ništa. Tako i dolar ne vredi ništa. I šta? On finansira, recimo, predsjednika Amerike, Hillary Clinton je Soros finansirao, Vučić je dao pare Hillary Clinton. I šta imamo situaciju? Hillary Clinton je propala na izborima, oni ruše Baracka Obama. Ta duboka država ruši Baracka Obama. Taj Soros ruši Baracka Obama, ruši Netanjahu Izraelu. Zašto ruši Izrael? Pa zato što se priprema pravljenje države Hazar, jer o čemu sam ja vama pričao, a čak i Mosa to nije znao. Događanje u Ukrajini i priprema terena za stvaranje države Hazar je Soros i protiv Putina. Znači, da definišemo. Soros protiv Putina, Soros protiv Trumpa, Soros protiv Netanjahu. Ko su prijatelji Soroša? Prijatelji Soroša, Tereza May, Macron, Angela Merkel,
belgijski, holandski, šta znam, raznorazni političari koji sprovode ono što se očekuje. Što se u Evropi događa? Imate zaoštravanje odnosa između muslimana koji siluju žene, mediji koji su pod kontrolom tog Vavilonskog bratstva ne smeju da pišu o hiljadama žena koje su silovane, hiljadama, jer bi to diglo narod na ustanak i ništa se ne događa. Svi se ponašaju ko cmizdre, da ne upotrebujem drugi izraz. Zamislite Nemce, nekada ratobora narod koji krete u osvajanje sveta, koji ne smiju ništa da kažu. Sve političke stranke koje su protiv naseljavanja imigranata su nedovoljno jake da izazovu zaustavljanje tog iseljavanja. To znači da će u doglednoj budućnosti Evropa da bude prepuna muslimana, u tom nekom trenutku doći će do sukoba hrišćana i muslimana i cilj je uništavanje hrišćanstva i bele rase. Sve vam to izgleda kao bajka, ali sećate se kad sam ja vama to govorio da se to polako događa i to se sve više događa. Kad odete u inostranstvo i kad vidite kakva je situacija, vi se šokirate kad vidite svojim očima, a od toga nema u dnevnicima, nema u televizijskim emisijama. Ne treba da idete u inostranstvo, treba prošetati Beogradom, zar ne? Ovde kod nas su prolaze zato što smo siromašni. Zamislite da je Vučić uspešan i da imamo mi plate 2-3 hiljade evra i da Beograd na vodi je ceo Beograd, a ne Beograd pod vodom, oni bi ostali ovde. Zahvaljujući Vučiću, oni beže od bede. Čak i sirotinja iz Afrike i Azije beži odavde, a onda možete misliti ovaj pametan i mlad svet, on ne odlazi, on beže iz Srbije. Da, gospodin Lučić, evo sad ono što primećuje, da kažemo, običan narod, jeste kada govorimo o migrantima, da se pojavljuju oni koji su socijalno ugroženi, i to je vidno, a pojavljuju se oni koji imaju novac, koji žive mnogo bolje od prosečnog građanina u Srbiji. Šta se krije iza toga? Kosovi sa parama, ne? Krije se zavera, krije se taj plan da se preseljavaju. Ti svi što dolaze sa skupim telefonima, što su bogati, ti su finansirani od Soroša. On dobije, moj prijatelj Robert Valdec je iz Zagreba analizirao to. Oni dolaze, recimo, u određenim punktovima, u bankama, u Raiffeisen banci, recimo, dižu novac. Znači, dođe do Beograda, pa sledeća tačka mu je Budimpešta. Ili mu je sledeća tačka Zagreb, ili Beč, i tako dalje. Znači, oni... Kad stigne na odredište, može da podigne novac. I to dobije dobar novac koji on ne bi mogao da zaradi, recimo, niti bi potrošio za tako nešto. Ono što je smešno, ti ljudi sa tim novcem mogli su avionom najnormalnije da dođe u Nemačku. Ali se pravi pozorišna, pa pravi se pozorišna predstava. I ti što dolaze su manje više vojnici. Možda 5% su stvarno izbjeglice, siromašni, jer među tim izbjeglicama imate nesrazmerno malo žena, dece i staraca, skoro da ih nema. Ima dovoljno žena sa decom da bi novinari fotografisali. Nekada sam ja bio fotoreporter i znam kako razmišlja fotoreporter. Znači imate 1000 muškaraca i imate 5 žena sa nekom decom. Pa nije fotografija 1000 muškaraca kako stoje od 30 godina, ali je fotografija jedna žena i dete. Crk, naslovna strana. I vi čitate novine i kažete, jadni ljudi, jadni ovo, jadni ovo. Dobro, 5% su zaista jadni ljudi. 5% su žene. I one su organizovane. A ta deca koja dolaze, vrlo često uopšte nisu deca ti koji ih nose. Kad vidite scenu da neki imigrant baca dete preko žičane ograde u Mađarskoj, budite sigurni da to nije njegovo dete. Pa čije dete? Pa to su kidnapovana deca. Desetine hiljada dece je od tih imigranata oteto i koristi se u ritualima vladara i senke koji to praktikuju. Ljudi ne mogu da veruju da vladari i senke žrtvuju decu. To će biti ovo moje sledeće knjizi Profesor i smrti 2, Satanine ubice, gde se ritualno ubijaju deca, pije njihova krv i jede njihovo telo. Bebe, bebe. To rade ljudi u Vatikanu, to rade ljudi u Americi, to rade ljudi u Evropi, u Holandiji, u Belgiji. To je ritualna ta žrtva, u stvari te ljude koji učestvuju u tom krvom ritualu, satanističkom, njih povezuje. Dobro, je li to sekta? Kako nazivamo tu organizaciju? Pazite, to su satanisti. Najveći uspeh đavola ili satana je što je ubedio ljude da ne postoji. Ako znamo da postoji satana, onda je naravno da postoji njegovi sledbenici, a to su ti satanisti. A ti satanisti, jedan od tih njihovih rituala je ubijanje, žrtvovanje deci i rituali. Čak i seksualni rituali sa deca. Sad se uvode zakoni u Evropskoj uniji koji mi težimo da je ljubav sa decom malom i seks sa decom nešto prirodno.
I te zakone će biti nametnuti našem parlamentu i naš parlament usvaja sve zakone koji su na šteti Srba. Ako naš parlament usvaja zakone koji su na štetu naroda, onda je to antinarodni, onda su oni deo zločinačkog poduhvata. Pa se zločin... Naš parlament je deo zločinačkog poduhvata protiv ovog naroda ovde. I Srba, i Mađara, i Hrvata, i Albanaca. Dobro, ali to se još uvijek nije desilo, ne možemo još uvijek to da kažemo. Šta se nije desilo? Pa to o čemu ste govorili, da nije usvojen taj zakon. Usvojen zakon o obaveznoj vakcinaciji. Jeste. Dobro. Da li vi znate šta se nalazi u tim vakcinama? Ne znate. Da li lekari koji vam daju te injekcije znaju šta se nalazi u tim vakcinama? Pretpostavljaju. Izvinite, možete vi da pretpostavite da ja imam krila, a ja nemam krila. To ne mogu ni da pretpostavim, gospodine Vučiću. Pa ne možete, pa ja sam anđeo, ja sam divan. Dobro, ali eto, treba li da se bojimo migranata? Jesu li oni opasni po nas? Naravno, pazite, sve što je organizovano i što vas ubeđuje da je dobro na televiziji je suprotno od toga. Ako vas na televiziji ubeđuje da su dobre vakcine, znajte da nije. Vi morate da imate u mozgu ugrađeno, čim vam nešto kaže... Da prebacimo. Odlično da telefonirate i da držite telefon što je obliženo. Odlično da umrete. Ja kada zgovaram telefon, uključim speakerfon i držim što dalje telefon. Ovi mlađi koriste one slušalice, pa to rešavaju na taj način. Znači, mediji su pod kontrolom, skoro svi, osim ovog medija još nekoliko, su pod kontrolom velikog vrata i oni nas ubeđuju da je sve što je loše, dobro. Oni će nas... Pa Monsanto je već ušao u Srbiju. Ali ko vam priča o tome? Niko ništa. A ako jedete tu GMO hranu, vi uništavate svoje pokoljenje. Postaćete besplodni. Dakle, sve što je, što kažu da je dobro... Sve što kažu da je dobro, znate da nije dobro. Da nije dobro, dobro. Pazite, znate, sad sam bio, u Amsterdamu sam bio i onda sam tu neke stvari, potpuno su mi bile jasne. Bile su mi jasne i prije početka, ali sam se uverio. U Evropi protiv dve kategorije ljudi ne smete ništa da kažete. Protiv Jevreja i protiv homoseksualaca. A ako je političar homoseksualac i Jevrejin, onda je on apsolutno zaštićen. I taj model vladari Senke koriste da homoseksualci i Jevreji govore protiv imigranata. Sad je interesantno da u ovu stranku u Nemačkoj koja je protiv imigranata ulaze Jevreji. Zašto? Pa zato što, ja sam u knjizi Islamska republika Nemačka, 99. i 2000. godine, drugi tom kada je izašao, objasnio kako funkcioniše ceo sistem u Evropi. Iza islamista, selafista, vehabija, islamske armije, stoji britanska obaveštena služba, MI6. Iza turskog ekstremizma, iza sivih ukova, stoji CIA. A znate ko stoji iza neonacista u Nemačkoj? Ko? Mosad. Za one koji ne znaju? Mosad, izraelska obaveštena služba. I to se stalno ponavlja. I pošto to izgleda kao nelogično... A gde je tu logika? A ne, pa logika je kroz haos do reda. Novi svjetski poredak. Znate što piše ono na dolaru? Kroz haos do reda. Ko izaziva ratove? Ko je napravio islamsku armiju? Kad sam ja govorio o islamskoj armiji, verovatno i kod vas, da je to organizovao Amerika, Hillary Clinton, ekipa, Barack Obama, CIA i Mosad zajedno, i Saudijska Arabija dala novac. I onda kaže, nemoguće, pa Amerikanci su protiv terorizma. Ne, Amerikanci su sami porušili svoje bliznakinje da bi mogli da krenu u rat protiv terorizma, kobajagi. Oni su finansirali islamsku armiju, oni su finansirali ona arapska proleća koje su porušile režime i stvorili su preduslove da iz tih zemalja ljudi hoće da ide. Znači, iz Libije, koja je bila pod Gadafijem, nikom nije padalo napad da beže u Francusku ili u Italiji. U uništenoj Libiji ljudi su spremni da idu gde god im kažete. Isto tako u drugim državama. Prema tome, taj novi svjetski poredak je u stvari novi pakao. Ili stari pakao, kako god ga vi zamišljali. Možda pakao i ne postoji na ovome svetu, ali će biti pakao u Evropi. Ali trećeg svjetskog rata biti neće. Biti neće zato što se Amerika boji Rusije. Rusija je toliko vojno ojačala i ovo su posljednji trze i duboke države u odnosu na Rusiju i možete da očekujete polako... Putin je sjajno iskoristio, sećate se, postoji Kutuzovljeva taktika. Kutuzov je bio ruski general koji je pustio Napoleona da napreduje, povlačio se do Moskve i Napoleon je razvukao svoju vojsku, snabdevanje i to se zove Kutuzovljeva taktika. Putinovo odlaganje sukobljavanja sa Evropskom unijom i sa NATO-om i sa Amerikom je učinilo da vreme učini da Evropska unija pukne. Pazite, kada se počelo događanje u Ukrajini,
onda da je Putin reagovao odmah, on bi imao ujedinjeni NATO, jako Nemačku, jako sve protiv sebi i sukob bi bio mnogo krvaviji za Rusiju. Oni su sačekali. Ne mislite valjda da Nemačka sada je spremna da krene u rat protiv Rusije? Nemci, ne podim na pamet. Oni znaju, ja sam prvi vama rekao, kad bi Nemci krenuli na Rusiju, bila bi samo jedna komanda. Ožeži. Nema Nemačke. Rusi su izgubili zvanično 27 miliona ljudi u Drugom svjetskom ratu. Govori se nezvanično 42 miliona. Znači, ne pada im na pamet da više se igraju sa ludim Nemcima. Ako hoće Nemci da budu fini i dobri i da sarađaju sa Rusima, okej. Ali ako hoće da budu opet budale, da i gurnu Englezi i ta duboka država u rat protiv Rusije, dobit će preko nosa. Sad u ovom trenutku vi imate situaciju, jedini vojnički spremna zemlja koja bi krenula na Rusiju, to su Poljaci jer oni imaju neraščišćene odnose sa Rusima. Naravno, Poljaci, Rusi i Srbi i Slovaci i Rusini, svi smo mi isti narod. Dobro. Ove druge države, prvo Britanija nije u stanju da krene u rat. 30% mornara i oficira na brodovima čuvene britanske flote fali. Podmornice su im katastrofalno stanje. A Poljska je spremna? Poljska jeste. Poljska je spremna da bude u ratu sa Rusijom čitava dva dana. Dobro. Pa to. Ali Britanija, vojna sila Britanije u katastrofalnom stanju. Francuska ima neke specijalne jedinice koje su odlične, ali to je za sukobu sa Alžircima ili sa Tunižanima, ali ne sa Rusijom. Nemačke u katastrofalnom stanju. Nemačke podmornice, nijedna ne funkcioniše Nemačka podmornica. Šta su radili? Nemci su napravili fenomenalne podmornice, a onda su im Amerikanci naredili da kupe neku elektroniku kod njih i onda te podmornice u Crnom moru su zaribale. I sve su morali da ih povuku. Nijedna Nemačka podmornica više ne funkcioniše. Italija da ide u rat. Italija pred građanskim ratom. Italija želi da se oslobodi islamista. Italija u izvanrednim odnosima sa Rusijom. Naravno preko Berlusconija. Putin i Berlusconi su prijatelji. Španija da ide u rat protiv Rusije, ne pada im na pamet, imaju problem sa Katalonijom, imaju požar u svojoj sopstvenoj kući. Turci su postali prijatelji Rusa. Amerika da krene, pa Amerika ima problem u sopstvenom dvorištu. Duboko država ruši Trumpa, ako padne Trump doće do građanskog rata, jer svi oni koji su glasali za Trumpa, oni će se pobuniti. Amerikanci su svi naoružani. Izazvat će se, znači, građanski rat između belih Amerikanaca, bele srednje klase, i Hispanjolaca i Crnaca. Znači, Amerika ima problem u svome dvorištu. Prema tome, ta duboka država ne može da kreće u neki ozbiljan rat protiv Rusije. A da vam odam najveću tajnu na svetu. Jel hoćete? Hoćemo, slušamo, svi. Samo za vas. Kažite. Ali tiho. Znate, ona moja rečenica, prati trag novca. Dobro, da. Odnosi se na to, prati trag zlata. Rothschild je svoje zlato iz Londona prebacio gde? U Šangaj. Pa Kina je nova Amerika. Jevriji su napravili novu Ameriku. Poseta Henrya Kissingera i Nixona Kini je dogovor da se napravi nova Kina. Zašto? Pa zato što su oni procenili koji vladaju Amerikom, ta duboka država, ti cionisti, oni su procenili da je Amerika došla do nekog svog zenita i da će još neko vreme da traje, pa su oni organizovali preseljavanje kompletne industrije iz Amerike u Kinu zbog navodno jeftine radne snage. Kina je ojačala, Amerika oslabila. Došlo je do deindustrializacije Amerike. Znači, Ameriku su podigli dok su mogli, razvukli je, bila imperija u kojoj ne zalazi sunce. Pre toga imperija u kojoj nije zalazilo sunce bila je Velika Britanija. Oni su koristili Britaniju dok god je mogla. A oni su u Britaniju došli iz Amsterdama. To je ona moja priča o Cromwellu i gospodinu Downingu. Svi kriju obaveštajci i nemaju pojma da je Downing tvorac britanske obaveštajne službe. Englezi naprave knjigu o istoriji MI6 i kreću kao MI6 napravljen početkom Prvog svjetskog rata. Ne, gospodo. Gospodin Downing i svi znaju za Downing Street 10, a niko ne zna ko je gospodin Downing. Downing je čovjek koji je napravio britansku obaveštajnu službu da bude globalna po linijama jevrejstva u celom svetu. Kucu ga po ramenu nekoga u Meksiku i kaže, Jakove, treba da nam uradiš to i to za britansku službu, danas i za Mosad. On kaže, da, naravno. Znate zašto? Pa zato što ako ne posluša, neće ga biti. Znači, šta ja stalno govorim? Obaveštene službe koji se ljudi ne plaše u inostranstvu nisu obaveštene službe. Ono što ima Mosad, to je svoja dijaspora. I ima i Srbija. 5 miliona Srba u inostranstvu postoji. 5 miliona.
Zamisli da ovde postoji obaveštena služba kao što je Mosad, šta bi od tih 5 miliona Srba napravila? Pa napravili bi svih 5 miliona da podržavaju Srbiju. Sve tajne naučne koje zna tih 5 miliona Srba bila bi ovde u Srbiji. Srbija bi bila kao Švajcarska, bolje od Švajcarske. Mi smo vredniji narod. Kako cenjujete rad naših obaveštenih službi? Naše obaveštene službe nemaju pare da rade. Nemaju pare da rade. A da li znate da albanska obaveštena služba ima više para nego srpska obaveštena služba? Ne znam zašto me ne čudi. Pazite, zamislite obaveštena služba koja je spremna da plati informaciju 30 dolara ili 30 evra. Pa dobit ćete informaciju na nivou 30 dolara. Toliko plaćamo mi informacije. Toliko su spremni. Ne, toliko im je određeno da plaćaju. Zamislite sad da vi sad nekog šiptara treba, kažem uslovno da je to inostranstvo, treba nekom šiptaru da date pare da bi vam nešto rekao. I vi možete mu date 30 dolara ili 30 evra. Pa dobit ćete informaciju. Pazite, sve funkcioniše po sistemu novca. Sve tajne se kupuju. Da bi kupio, pazite, jedan tank košta recimo milion dolara ili evra ili nije važno. Zamislite, jedan tank može jedna budala sa zoljom da uništi. A sa milion dolara vi možete da kupite kongresmena u Americi. Kongresmeni u Americi su kao jukebox. Uplatite, oni znači možete da kupite. Pa hajde da odvojimo. Ja kad sam bio u Vašingtonu prošle godine, u novembru i decembru, kad sam pisao u knjigu Profesore smrti 2, kažu mi ljudi, a što vi niste uložili jedno 2 milijarde evra da promenite mišljenje američkih kongresmena? Mi mislimo, mi ćemo šašću, poštenjem i argumentima da ubedimo ljude. Čovek koji bi nešto rekao protiv Albanaca u kongresu, odmah bi imao veliku štetu jer su Albanci spremni da ulože 3 miliona dolara da njega satru ako njih napada. A mi nismo spremni da krenemo u tu borbu. Znači, ako se igra Wimbledon, morate na Wimbledonu da pobedite da bi bili neko i nešto. Kongres američki je Wimbledon. Ko osvoji kongres, on vlada. Evo sad ćemo da vidimo da li će Trump da osvoji kongres, da li će da pobede demokrati ili republikanci. Ali mi moramo svuda da budemo. Mi moramo i možemo da napravimo, prvo odobrimo diplomatsku obaveštenu službu. Da li znate da ambasador u Vašingtonu ili u Parizu mora da traži pare da mu se odobre da bi vodio nekoga na ručak? Pazite. A šta mislite? Kako ambasador u Parizu rekao da uspostavi kontakt sa nekim ako nema pare da ga vodi na ručak? Ili od svoje plate da ga vodi na ručak? Pa od svoje plate. Pa ne može od svoje plate zato što će onda da vodi ljude 4 puta nedeljno, 4 puta mesečno na ručak. A on treba sve bitne ljude u Francuskoj da uradi. Ali, znate ko je odradio stvar u Francuskoj? Srpski masoni u Francuskoj su odradili prošli put da, osim ovog ročnog čoveka Makrona, Makron je bio ročnog službenika, on je, da ne kažem šta, bez svoga mišljenja, na njega nije moglo da se utiče zato što nema svoje mišljenje. Svi ostali kandidati su bili spremni da povuku priznanje Kosova. Ako Makron padne, onda će recimo da dođe neka ekipa koja će da postane nacionalna Francuska, onda će nacionalna Francuska da povuče priznanje Kosova. To možda bude aktiviranje cele priče u odnosu na rušenje kosovske nezavisnosti. Ali da vam kažem šta će da bude na kraju. Kakav je plan vladari Senke? Podela planete, a u toj podeli pravi se nova Vizantija sa sedištem u Moskvi i sve pravoslavne zemlje treba da uđu u tu federaciju i konfederaciju i to je ono dobro što hoću da vam kažem. Gospodin Lučić, pomenuli ste Kosovo u nekom trenutku, pa volila bih da malo demistifikujemo specijalne jedinice ROSU-a, da je gospodin Radić u ovoj emisiji govorio da se oni više tako i ne zovu, ali za nas su poznate po tim nazivom. Slušajte, Albanci nisu ratnički narod. Oni su banditski narod koji uvek iz zasede napada nekoga, ali u sukobu 10 vojnika naših i 10 albanskih, bez obzira što ih NATO obučava, oni nikad ne mogu da postanu ravnopravni srpskim vojnicima. Dokaz za to. Za vreme Drugog svjetskog rata Nemci su napravili Skanderbeg diviziju. Ta Skanderbeg divizija prvo je bila na obuci u Francuskoj, južnoj Francuskoj, posle su ju prebacili kod Beča i onda su ju vratili nazad. To je divizija koja je trebala da bude vojna. Komandant naravno Nemac. I onda dolazi izveštaj nemačkog komandanta, kaže Skanderbeg diviziju u sukobu sa jačim partizanskim ili četničkim jedinicama odmah se razbija, a izuzetnu hrabrost pokazuju u napadu na usamljene srpske kuće. Možete misliti divizija ili delovi divizija koji su hrabri kad napadnu srpsku kuću na Kosovo.
Moramo da znamo, Albanci su jedan veštački narod. Oni su napravljeni od dva plemena, glavnog plemena su Gege i Toske. Gege su na severu i oni su onako čobanski tip ko Haradinaj. Toske su gospodskije, visoke, šarmantne, lepe, obrazovane, potpuno druga rasa. Oni govore različitim jezikom i oni se mrze između sebe. Među kod ovih Gega na severu postoje i Mirdit. To su pokatoličeni Srbi ili Crnogorci, kako hoćete. Pokatoličeni ti Mirditi mrze muslimane Gege. Dobro. Jezik su im izmislili u Beču. Prihvaćena je verzija osnova za taj jezik, zvanični je jezik Toska, kako je govorio Enver Hoxha. Albanci iz Albanije kažu najgori narod na svete, znate ko je? To su Albanci sa Kosova. Izazvati sukob između njih je jednostavna stvar. Zoran Stojković, da ima dovoljno para, šef OE, ili Bata Gašić, koji je direktor BIA, da odrede dovoljnu količinu novca, mogli bi da zovemo sukob između Albanaca i Albanaca da zaborave na nezavisnu Kosovo. Da, smo time prebacili loptu njihovo. Pa naravno. Pa se celim svetom se vlada na isti način. Kako su Britanci zagospodarili Srbiju u Drugom svjetskom ratu? Doveli su svog agenta Tita koji je napravio sukob između Srba i Srba, podelio Srbe na partizane i četnike. Mi se danas delimo na partizane i četnike, na decu partizana i četnika, mrzimo se između sebe. Deca partizana su obično prešli u demokratsku stranku, pa sprovode, oni su takozvana ta druga Srbija, oni ne dozvoljavaju da se snimi film o Jasenovcu, oni kontrolišu našu filmsku industriju, naša filmska industrija proizvodi antisrpske filmove, naše televizije. Kad je na RTS-u bilo nešto lepo o Srbiji? Retko. Uvijek se nešto ismeva. Kod nas su najbolji režiseri Saša Petrović, onaj skupljači Perija i Kusturica, koji su predstavili Rome ili Cigane u svetskoj javnosti i sad svetska javnost misli da su Srbi Cigani. U Beču moga prijatelja, sin, ovaj lep, lav dečko i radi u bankarstvu i Beč je jedan ga pita. Kaže, a ti si Srbin, a kako to da nisi crn? Mi moramo da shvatimo da je sada taj mrežni rat. Znači, mediji su glavno oružje. Veća sila je ova emisija nego 100 dnevnika gde se laže. Zašto ja stalno govorim? Da li verujete ženi koja laže? Ne verujete. Zašto verujete predsjedniku koji laže? Stvar je jednostavna. Kad krene dnevnik, odmah promenite program. I odmah ste zdraviji. Pazite, čovjek koji u glavi ima tuđe laži, njemu se krčkaju te laži kad zaspi. I on se čovjek razboli od raka. Povećanje stepena raka u Srbiji nije samo od uranima, nego od ludih političara koji samo lažu. Ej, gospodine Lovčić. Teška optužba. Znate nekog političara koji ne laže? Znam. Stvarno? Verovatno nije na vlasti. Šapnuću vam poza. Ima i tamo, nemojte tako baš. Ne trebamo da budemo isključivi. Pošto sam mlad čovek, verovatno ih nisam stigao da sretnem. Stigli da upoznate, da. U dnevnom listu danas, evo na naslovnoj strani, dalje se priča o izborima u Bosni i Hercegovini. Danas piše da su svi proglasili pobedu. Ko je zapravo realni, pravi pobednik? A pobednik je, naravno, uvek vlast. To se ne menja. Cilj je u Republici Srpske da se izazove sukob između Srba i Srba. Znači, Englezi, oni su čak i objavili, mene čudi da su objavili, 40 Engleza je došlo obaveštajaca koji su stručili se za specijalni rat i oni su, bila je angažovana jedna marketinška agencija koju su Amerikanci plaćali, ta duboko država, ne Trump, koja je radila za opoziciju i mogu da kažem da je pobjeda Dodika i njegove ekipe prilično tesna. To znači da Dodik treba da primi to k znanju i da sve ono što su ga kritikovali dobronamerni prijatelji posluša. Prvo da oko sebe okupi što više pametnih ljudi od celog Srpstva, ne samo iz Republike Srpske, i da počne da razvija industriju u istočnoj Hercegovini, u ovom predelu Republike Srpske, u Zrinu, da se spreči odlazak mladih ljudi, pametni ljudi se iseljavaju iz Bosne, iz Republike Srpske, što je vrlo opasno, jer mladi pametni kad odlaze, to je kraj jedne države, kao što je kraj i Srpske države, jer 41 ljudi godišnje, 50 ode mladih iz Srbije. To je, znači, hvala Bogu da je pobedila vlast, jer ta vlast je patriotska,
ova vlast nije se dokazala kao patriotska, opozicija oko sebe nema pametne ljude, Govedarica je jedan šarmantan, pametan i dobar dečko i pošten dečko, ali je naivan. On je čovjek završio DIF. Dobro. Pazite, ako završite DIF, da li bi Govedarica ušao avion da vozi avion? Ne bi, rekao, ja ne umem da vozim avion. A valjda ne bi. Ne bi ušao avion da vozi, zna da ne zna da vozi avion. A zamislite da vodite državu. Država je 100 puta komplikovanija od aviona. A svi su spremni da vode državu. A znači, država je mnogo, mnogo komplikovana stvar i jedan čovjek ne može da vodi državu, što se vidi iz primjera Srbije. Državu može da vode timovi stručnjaka. A predsjednik države treba da bude samo onaj koji podstiče te timove i da ih savjetima usmerava ka dobrom cilju. Pričalo se i kod nas da ćemo imati upravo te timove. Taj model ponašanja zapravo nije nam nepoznat. A to je jedini. Pazite, uvijek imajte na umu kako je organizovana vojska. Vojska kako je organizovana, tako treba da bude organizovana i država. Nema mnogo filozofije. Sve to piramidalni sistem, sviđalo se to nekom ili ne. Jasno. Evo, neki politički analitičari su negde zamerili zašto smo se toliko umešali u ove izbore u Republici Srpskoj. Jesmo li napravili tu neki loš potez ili ne? Da vam kažem, a zašto se ne bi mi mešali ako se mešaju Englezi i Amerikanci? Dobro. Nemci. Pa valjda je normalno da štitimo svoje sobstvene interese. Prosto i jednostavno. Logično. Da. Dobro, gospodine Lučiću, evo da se dotaknemo malo čas... Pa mi je otišla misao kada ste se uhvatili mobilnog telefona i rekli ja ga držim ovako na speakerfonu zbog zračenja i tako dalje. Da malo razbijemo te teorije zavere koje vladaju međunarodno, možda sam se to jednom pitala, ali sve češće se priča o tome. Svi su slušani, svi se prisluškuju, pa i obični građani kažu ja ne sam da pričam preko telefona, ne znam ti ni ja. Ako pomenem to i to ime, odmah se tamo negde nekom uključi crvena lampica pa te stave na slušanje. A izvinite, a što bi vas neko prisluškio? No ja nemam te bojazni. A šta bi radio što taksista kaže drugom taksisti da je Vučić dobar ili loš? Dobro. Država može da... Pa se tehnički može se prisluškati stvarno svako, ali i besmisleno, a ko će to da preslušava? Niko nema toliko vremena. Pa ne postoji. Prisluškuju se obavešteno interesantne ličnosti. Znači, one koji utiču na javno mnjenje, one ličnosti koje imaju kontakte sa stranim faktorom, sa ljudima koji imaju mnogo novca, čiji novac može da utiče na politiku. Znači, sve u svemu to može da bude... nekoliko hiljada ljudi. Teoretski možemo svi, ali besmisleno, jer šta će baba Kurana razgovara sa baba Radom o tome šta će kuva, mislim. Zašto bi neko to slušao? Jeste li vi na toj listi? Pa verovatno je. Mogla sam da vas pronađem u nekoj od tih. To je interesantno bilo kad sam bio na suđenju u Hagu, kao svedok, i onda je tužilac rekao, da li znate, gospodine Lučiću, da vas je Franko Simatović 1988. godine stavio na listu za prisluškivanje? Sad je on očekio da će kažem, ja sram ga bilo. Pa kažem, pa to mu je posao. Prima tome ja pozdravljam sve ove momke što me slušaju, jer kad me slušaju postoji sve pametniji i pametniji. Imaju što da nauči. Pa nešto da nauči. Da, odlična poruka, zaista. Evo, pomenuli ste opoziciju u Republici Srpskoj. Kakva je ova naša opozicija, obzirom na to da se formirao konačno taj Savez za Srbiju, koji je najavljivan, čini se, od maja meseca, pa se evo to dogodilo početkom septembra. Je li konačno imamo neku alternativu? Nemamo. Nemamo. Je li to ovo Vuk Jeremić i Đilas? Jeste. Bože. I još mnogi drugi. Pa da se vam kažem, Vučić pravi tu opoziciju. Zamislite da ne postoji taj savez, kako se zove, mislim ga je zapravo? Savez za Srbiju. Savez za Srbiju. Zamislite da ne postoji i da ne izađe niko na izbore. Onda bi Vučić bio sam, bio bi jedini pobednik, pa bi bilo kao u Severnoj Koreji. Ili kod Erdogana, razumete? Kad imate 800.000 mrtvaca koji glasaju za vlast, svako izlaženje na izbore je pozorišna predstava. Zamislite, sad izlazi Savez za promene, da izađu zavetnici i Treća Srbija, pa naravno da će Vučić da pobedi. Pa naravno da je Vučić pametniji u duelu sa Jelenom Ilićem. Jesmo videli Vučića u duelu sa, recimo, Dragašom, sa Komazecom. Da li smo ga videli u duelu sa nekim koji je neko i nešto u svojoj struci? Nismo. Pa naravno da je on uvek najpametniji kad razgovara sam sa sobom. Pa ja sam najlepši kad se gledam sebe u ogledalu
A i rekla mi je majka kad sam bio mali da sam bio lep. Dobro. Šta hoćete time kažete? Hoću da kažem da opozicija ne postoji i da svima treba da bude jasno da ovaj sistem treba iz korena da se menja. U doba mobilnih telefona može referendum da se sprovede o svemu i svačemu. Da li hoćemo zakon o vakcinama? Da li hoćemo zakon o otimanju dece? Da li hoćemo zakon o prisilnom doniranju organa? Kliknete opciju, vaš telefon je registrovan na vas, vi kažete da ili ne. U roku od sat vremena ili jednog dana, svi možemo da glasamo i da damo mišljenje o nečemu. Vaše mišljenje o doniranju organa? To me živo zanima. Pa da kažem, organi se ne uzimaju od mrtvih ljudi. Organi se uzimaju od ljudi čiji mozak u tom trenutku zvanično ne radi. Vi znate da može da se hakuje Pentagon i CIA i KGB ili FSB. Ako mogu da se oni hakuju, onda možete misliti kako može se hakuje onaj kompjuter koji kaže da devojčici od 14 godina koji je čučno kombi na Banovom brdu u Požeškoj ulici, da je mozak ne radi. Neko pritisne neko dugme i ono viće zzzz. Doktore, pacijent, srce, mozak više ne radi. A oni korušeni, vade srce, vade ovo, ono. I sve se to pakuje u one specijalne posude, ledene, i transportuje se u Njujork. I taj doktor koji je očer upao to dete, zaradio je toliko i toliko para, to su ogromne sume novca. Deče srce vredi sigurno 1,2 miliona. U osnovom pogledajte na internetu cene, pa da se uverite. Jetra, bubrezi, rožnjača, ovo ono, dete očerupano, sve je prodato. Sutra nam dete zavežu, uvežu, zovu roditelje i kaže, znate, vaša mala Marijana iz Požeške broj te i taj je udarena, naša kola hitne pomoći su je dovele, pokušali smo da spasemo, mi smo učinili sve što smo mogli, to bi vas koštalo inače 20.000 evra, ali evo mi nećemo da vam naplatimo ti 20.000 evra i vratit ćemo telo. Vrate telo koje je zašiveno, vidite, dete prazno. I to se događa u Evropi. I se događa kod nas. Pa, pitanje je trenutka kad ćemo da saznamo. Mi smo Evropa, ali... Mi jesmo Evropa, ali mi kasnimo. Znači, velika količina novca i velika količina zdravih organa, mi imamo u Srbiji zdrave organe, znači, neko ko za devojčicu u Njujorku od 14 godina neće da uzme jeftino srce iz Indije ili iz Azije. To srce neće se prilagoditi telu te devojčice. Mi imamo zdrave organe, mi imamo zdrav mozak, mi smo zdrav narod. Dakle, mi smo podobni. Mi smo idealni. Idealni. Pazite, mi smo kao ribnjak za te lešinare kojima trebaju organi. I zbog toga niko ne odgovara za kidnapovanje Srba na Kosovu i otimanje toga. Gurnulo se po tepih. To se događa u Evropi. Svaki dan nestaju deca, evo bio sam u Amsterdamu i Hagu, za ovu novu knjigu što pišem, svaki dan se to događa i kao nestalo dete, kao nestalo, kao traže ga tri dana i nikom ništa. U novinama izlaze nove vesti, nove vesti, nove vesti. Oni roditelji kukaju, nadaju se, mole Boga, crkve zaključene, ne može Bog da im pomogne. Idemo dalje. Pogledajte na internetu. Stotine hiljada dece nestaje u svetu godišnje. Pa to su deca kojima su organi oteti. Da ne govorimo o prostituciji, o pedofiliji. To je užas jedan. Mi živimo u satanskim vremenima, nismo svesni. Jer ne želimo da gledamo. Kad se govore ružne stvari, mi promenimo kanal. Mi želimo samo da je nešto veselo, srećno. To ste nas savjetovali malo čas. Da, da promenim kanal kad govore političari. A političari kad govore. Pa nemojte, onda neće niko da me gleda. U ovoj emisiji dolazi političar. Pa vi niste političari. Ali dolazi političari. Nemojte tako. No, evo da, kada ste pomenuli čitav ovaj slučaj, nedavno smo imali situaciju u kojoj je jedan čovjek otkrio sponu između pogrebnika i hitne pomoći, pa je preživeo čitav pakao. Nije jedan čovjek, nego lekar iz hitne pomoći je upozorio i naišao je na proganjanje. Dakle, ne dešava se negde tamo. Pa naravno. Znači, lekari učestvuju u zavri da se ubiju pacijenti da bi oni zaradili neku paru od pogrebnika. Onda možete misliti kad su, pazite, taj lekar za tog čoveka ne može da dobije više od 300-400 evra. A za jednu devojčicu ili jednog mladića može da dobije nekoliko stotina hiljada. Pazite, ako vredi ovde milionče čovek. Dobro. Ti isti organi u Njujorku vrede 10 miliona. Pazite, taj lekar
može jedan puta mesečno da kidnapu je dete. Ali ako imamo 10 privatnih klinika ili državnih klinika koja će to da rade, mi ćemo imati 10 dece koja će ginuti u saobraćajnim nesrećama, gaženi, ovo, ono. Mi ćemo, to se organizuje, to uopšte nije komplikovano. Znači, ide vam hitna pomoć, ispred nje ide neko na automobilu i kad bude još došlo ovo čipovanje, pa se zna tačno u čipu da taj element, taj ima sve. Preko satelita će se znati gde je osoba X. I ta osoba X ide tu, preko tog prelaza, prelazi svako jutro kad ide u školu ili kad se vraća iz škole. U tom trenutku dolazi auto koji je ćušne, taj tu nešto kao izvinjava se, dolazi hitna pomoć privatna, uzima to dete, niko ne reaguje, došla hitna pomoć, odvode te dete. U, dobro je, skreće što je dete i došla hitna pomoć, ona ode. I ode u privatnu kliniku gde dete očerupaju. Znači, ne uzimaju se od mrtvih ljudi delovi tela, nego od živih. A proglašava se mrtvim kad mu mozak ne radi. A srce mu radi. Čovjek diše. A to da li mu mozak radi, da li ona radi ovako ili onako, pritisete neko dugme, ko onaj tihi alarm u banci i ono kaže zzzz. Dobro, sad bi neko... I naravno, u tome učestvuju i lekar, i anestezijolog, i patolog, svi učestvuju. I podele se pare. Sad ovako kada pričate, to zaista zvuči jezivo, pa bi neko mogao da kaže da širite paniku, gospodine Lučić. Pa i treba da širim paniku. Pa šta treba kada vam zakuca pogrebni grad vrata da vam kaže da vam je dete otišao na onaj svet i da je očerupano, onda kaže, ja bi u pravu Dejan Lučić. Pa sve sam ja u pravu što vam govorim. Pa ja nisam ovde došao da vam pričam bajke, nisam ja predsjednik Republike. Dobro. Gospodine Lučiću, Profesori smrti 2, jesu li gotovi? Gotovi su oni u junu, ali toliko je žestoka knjiga da izdavač se boji da izda. Stvarno, zašto? Šta je tu problematično? Pa kada izađe, vidjet ćete. Nećete ništa mi kažiti. Da, neću sad vam pričati. Možete misliti kako je kada je smrt da izađe. Pazite, ovo mi je 19. knjiga. Bio Slobodan Milošević, bio Koštunica, bio Boris Tadić, svi se promeniše, niko nije zabranjivo knjige. Nikad nije bio problem. Nije zabranjena knjiga, nego, pašte, to je viši nivo, zabrana je, onda vi reagujete na zabranu. Autocenzura je najgore stvar. Znate, kad se ljudi boje, pa to je problem sa novinarima. Novinari moraju da pišu ono što se očekuje od njih da bi izašao tekst, da bi zaradili platu. Dobro. I znači, novinari svesno pristaju da lažu. Ako novinar svesno pristaje da laže, sutra će i bolničarka svesno da pristane da laže, jer će dobiti za to jedno dete 10.000 evra. Malo li je? Na ovu skupoću. Ha, nije malo, ali... A 200.000? A 100.000? Pa vi spuštate, gospodine. Pa ne, zavisi. Ponuditi potraži. Da. Ako mi ne reagujemo na te stvari, a nismo reagovali, zakon je prošao. Znači, mi svi smo dobrovoljni davaoci organa, osim ako ne odemo u opštinu da pronađemo tog ćatu gde ćemo mi da napišemo, a šta, ovi kada čovjek negde ćušno to dete, oni traže iz opštine, jel? A ovi iz opštine kažu, dobit ćete za 7 dana. Ovo je očerupa ovoga, pa nismo imali na vreme. Pa dobro, što da radimo onda po tom pitanju? Kako da se zaštitimo? Pa kako treba da se zaštitimo? Pa treba da reagujemo, treba da napravimo, ne ove opozicije lažne, nego da napravimo interesnu grupu onih, grupu za pritisak, lobby da napravimo da se taj zakon ukine. A ne da samo čekamo ovako i kao, neko to će drugi da uradi. Ko to neko? Meni se javljaju ljudi, kaže, gospodine Lučić, što vi ne pokrenete narod? Kako da ga pokrene? Kad ima ova vaša televizija, ima KTV Zrenjanin, koje još televizije imate? Što da ću na N1 da odem ovaj da pričam? Dobro, kako su pokretali narod kad televizija nije ni postojala? Nije nemoguće. Onda je Radio Mileva radio. Nije nemoguće. Evo ni na Sputniku. Sputnik je kao objektivni medij, proruski ili ruski državne institucije, od države Rusije, a u tom Sputniku vi nikada niste imali nijednu emisiju koja govori protiv režima. Dobro. Nisu govorili nikada, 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 nikada. Uvek uz režim. Znate koja su dva stuba režima? Miroslav Lozanski i naš drug Milomir Marić. Oni kad god hoćete nešto da kažete protiv vlasti, oni to razvodne, ne daju. Zabrni. Ne, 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 ne možete protiv vlasti govoriti. Ne smete ni protiv Mila Đukanovića da govori. Da bi njihovo pravo, zar ne? Njihovo pravo je da govore istinu, a ne da štite političara. Dobro. Evo, kad ste već pomenuli Đukanovića, evo za kraj, ostalo nam još 10 minuta, mislim da će to biti dovoljno da prokomentarišemo i to. Koliko Crnoj Gori, odnosno konkretno Milu Đukanoviću, u ovom trenutku odgovara situacija sa Srbima na Kosovu i Metohiji?
Pa prvo, osnovna stvar, crnogorska mafija zajedno radi sa albanskom mafijom. Ako znamo da albanska mafija vlada Kosovom, onda zaključujemo i da je crnogorska mafija vlada Crnogorom. Mafije na teritoriji cele bivše Jugoslavije nikada nisu prestale da sarađuju. Te mafije se nalaze na nivou, oni koji trguju drogom, nalaze se na nivou trgovaca duvanom, cigaretama, trgovaca ljudskim organima, oružjem. Znači, mafija ide od najnižeg nivoa do nivoa političara. Dobro. Znači, kriminal je, recimo, ukrasti PKB. Dobro. Recimo, kao Al Dahra, koja je, ne znam, registrovana u Vojvodini, sa 100 dinara kupuje PKB. A PKB je veličine Beograda. Samo zemljište PKB Beograd, što je kupila Al Dahra, vredi milijard. Znači, da postoji tužilac, slobodan, on bi rekao, čekaj, kako može Al Dahra da kupuje Al Dahra registrovano u Vojvodini, recimo u Indiji. U Irigu, da. Ovo je registrovano, kako može ona, odakle njoj kapital? Odakle dolazi taj novac? Ali to čist novac, nije novac. Pa onda, recimo, dat na zakup Beogradski aerodrom. Kao dat Francuzima, sad pročitam u novinama da Francuzi uopšte nisu dali novac. A onda ja pitam neke ljude koji se malo razumiju, koja je to francuska firma? Pa kaže, pa to nije uopšte francuska firma. To je turska firma registrovana u Francuskoj. A onda se pitam, da li je ova kineska firma koja je kupila borski rudnik, neka odavde iz Indije ili Irega, koja je kupila, registrovala se u Šangaju, pa onda došla da kupi ovo. Pa čiji je Beograd na vodi? Veljević je rekao da su mu naredili, da mu je Vučić naredio da da pare od koridora 10 valda za Beograd na vodi, pa on zbog toga izašao, a on ga je onda opljuvao da nije dobar. Dovedite Velju Ilića, on će vam reći istinu o... To bio je Velja, da. A Velja nema dlake na jeziku. Je li on političar koji ne laže? Pa da vam kažem, Velja je bivši političar koji sada možda govori istinu. Ja bih ga kao novinar maksimalno koristio i dovodio da komentariše sve, jer on sve zna, jer informacije uvek cure. Jer kad se krade, dobije jedan krug ili dva kruga dobijaju novac, a onaj treći, četvrti samo ima miris novca koji prođe, pa onda govore, oni sve znaju. Gospodin Lučiću, priču smo počeli time koja su dva pitanja koje vam ljudi najčešće postavljaju, pa ste vi rekli, hoće li biti treći svjetski rat i šta nas očekuje u budućnosti. Na prvo pitanje smo odgovorili, hajde sad ovo drugo za kraj našeg razgovora, šta da očekujemo, ono, realno? Prvo moramo... Šta možemo da očekujemo stvarno? Pazite, Vučić... Znači, vi kod da ste prorok, upravo ste. A nisam prorok, ja samo slažem kockice. Pazite, Vučić može da izlazi na izbore sa ovakvom kontrolom medija i da pobeđuje do svoje 99. godine. Dobro, je li to realno? Može da pobeđuje. I lažna opozicija mu stvara legitimitet, znači Đilas, Jeremić i tako dalje. Kako niste lažni? Ajde samo malo to da pojasnimo. Pazite ovako, svi političari koji su bili na vlasti imaju putera na glavi. Vučić, da je hteo da je strpa Đilasa u zatvor, zbog mosta koji je koštao 3 puta ili 2 puta više nego što jeste, zbog platana, zbog tramvaja, zbog raznih stvari, on bi njega strpao u zatvor. I niko se ne bi zbog toga ljutio i rekao da Vučić hapsi opoziciju. Ne, on to njega nije dirao, on ga je ostavio na mesto. I sada... On njemu kaže, slušaj, bato, imamo tebi to, ti će sada Đilase da uložiš pare i da investiraš u svoju stranku koliko god možeš, naravno vodi računa da ne pobediš. Đilas, naravno, i Jeremić i Šutanovac nemaju priliku negde da se pojavljaju mnogo na televiziji, mogu možda ovde da dođu, ovo je slobodna televizija, svaka čast, i da kažu nešto. Ali to je 5% mnjenja će ih čuti. Znači, oni su ucenjeni da zaista ne ruše Vučića. A ucenjeni su i da igraju igru. Za Valcer je potrebno bar dvoje. Onda imate neke male te stranke koje se prave bajagi, neki pokreti koji glume ko krompir i pirinač uz bečku šniclu. I to je pozorišna scena. Vučić stalno pobeđuje, jer sve što kaže izgleda mnogo, pa on je dobar govornik, vrlo inteligentan, vrlo sposoban za sebe. I on će pobeđivati jer on uvek izabere protivnika koga može da pobedi. Kao što su Amerikanci napadali Srbiju, a nisu napadali Rusiju. Dobro. Znači, uvek izaberu protivnika koga će lako da pobede, a nas naravno nisu pobedili, nego su slomili zube. Tako da Vučić može da ostane do svoje smrti.
Ako kažemo da može ostati sve do svoje smrti, onda time upalimo lampicu kod nekoga, pa čekaj, pa i Cezar je mogao da ostane doživotno da vlada, ali reč doživotno obdaje definiciju kako je završio Cezar. Cezar je ubio onaj koji mu je bio najbliži, Brut. Dobro. I uvijek se istorija ponavlja. Za Vučića je najbolje da sam odstupi sa vlasti i da napravi kompromis sa nekim, kao što je Jeljcin napravio sa Putinom. Jeljcin da je rušen, izgubio bi glavu. Naravučenije. Vučić treba sam sebi da pripremi odstupnicu i da se iđe sa vlasti. Bezbolno. Jer ako bude narod gladan izašao na ulice, bit će belaja. A narod će izaći na ulice, dovoljno je Putin da namigne. A sada je u Rusiji prošao kao bos po trnju. Priča o tome da je dobio podršku za sve što je tražio nije tačno. Rusija je jasno rekla, 12-4-4, tri puta. Znači, Kosovo je deo Srbije. I ima autonomiju. To znači i 1000 vojnika može da se vrati. Može da se vrati i ruski kontingent na Kosovo. Sve može, sve 12-4-4. Vučić da je hteo, on je kad je ubijen Oliver Ivanović, on je to mogao da iskoristi i da vrati celu priču u Ujedinjene nacije. On to nije iskoristio, zato što je dao obećanje vladarima i Senke da će on priznati Kosovo. A dobio je istorijsko ne od Srpske pravoslavne crkve. I šta sad radi državna bezbednost, kontraobaveštajne službe? Sada skupljaju podatke o svim popovima, o svim njihovim mučkama, seksualnim radnjama koje su ružne, da bi ucenili popove, sveštenstvo, Srpsku patrijaršiju, Srpsku patrijaršiju. Ja znam što oni radi. Zna i crkva. Ali i crkva pravi skuplje informacije o političarima, koristujući informacije od FSB-a, od SVR-a, od Amerikanaca. Pa misle da FBI ne zna ko kupuje nekretnine za neke na vlasti u Americi. Šta radi neki advokat Cvijan u Americi? Misle da Amerikanci to ne znaju. Danas se sve zna. Novac ne može da ide levo-desno, da se ne prati. Znači, svi su ucenjeni. Vlast može da ucenjuje popove. Popovi dobijaju podatke. Pazite, postoji i ruske crkve. Kiril ima svoju obaveštenu službu. Ruska crkva ima svoju obaveštenu službu. Koja naravno sarađuje sa FSB-om, sa SVR-om. Koja ima svoje ekspoziture i u Americi. Sve se zna. Prema tome, svi o svakome znaju. I bolje je meko odstupiti. Da kažete, izvinite, idem do toaleta, pa se sklonite, nego krenuti u rat protiv Srpske crkve. Pazite, oni sve da iznesu bilo šta o sveštenicima u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Dovoljno je Amfilohije da kaže, braćo Srbi, savršena priča, narod izlazi na ulicu. Šta će žandarmerija da pravi krvavu litiju da puca na sveštenike? Neće. Vi znate kako je prošao onaj Dikić, šef žandarmerije koji je razbio kutije na Kosovu. Dobio čovjek rak. Uhapsili ga, kad je pošao u Crnu Goru, u manastir Ostrog, uhapsili ga kao da je on htio da izvrši prevrat. Možete misliti, čovjek umire od raka, izvršit će prevrat. Jednoga se tamo u zatvoru. Ko krene protiv sopstvenog naroda? Boga kazna. Ako ne njega, onda je njegovo pokoljenje. Narod ima jednu lepu poslovicu. Roditelji jedu grožđe, a unucima trnu zub. Prema tome, budite pošteni, budite pravedni, ne kradite od sopstvenog naroda i živjet ćete mirno i vaša pokoljenja. Ako kradite sopstveni narod, sopstvenu državu, vi ste satana i proći ćete u skladu sa tim. Satana ide u satanski deo, ide u pakao. Verovo neko u pakao ili ne, ali... Gospodine Lučiću, snažna poruka za kraj našeg razgovora. Pametom je i komarac muzika, a budali ni filharmonija nije dovoljna. Hvala vam na izvenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledalci, nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su od ovog trenutka obeležile današnji dan. Ne ostanite uz program naše Balkan televizije.